Subotici mi imamo negde oko 30.000 korisnika naših usluga, od toga jedan deo živi u individualnim znači kućama, a jedan deo u zgradama koje još uvek koriste dimnjak. I ovo je bilo da koriste čvrsto gorivo ili gas. Pa dobar deo dimnjaka je u principu spreman i pregledan, znači ajde da kažemo jedno polovina od toga, pošto nama otprilike ova sada predzimska sezona počinje 15. septembra i traje negde do tamo pred Božić. Znači za to vreme bi trebalo napraviti jedan obilazak svih praktično, dobro radi se tu tokom cele godine, ali u letnjim mesecima dosta ljudi nije kod kuće, naši ljudi su na godišnjim odmorima i ne može se obaviti taj obim posla koji počinje sada. I ljudi su takvi da sad kad zazimija, onda se i oni sete da imaju dimnjak, do tada se ne razmišlja toliko o tome nego o drugim stvarima. Ali uglavnom sad smo mi u punom jeku sezona, dosta nas ometa ovo vreme, pošto rad ovako po kiši nije baš uputan i mi baš ne radimo mnogo po kiši, jer često se dešava da naši radnici moraju da uđu kod vas u kuću, dosta su prljavi, mokri i onda izbegavamo te loše vremenske prilike da ih šaljemo, a i dolazi do opasnosti da se i prehlade i da nam onda ispadaju iz tog ritma, tako da vreme nas malo usporava, ali s obzirom na dugogodišnje iskustvo, verovatno je bilo i ranijih godina ovakvih, pa uradi se u principu to. Mi imamo sada po skupštinskoj odluci obavezu da 3 puta godišnje pregledamo dimnjak, mada to je sa nekog našeg aspekta iskustva možda malo i previše, mi sad menjamo tu odluku pa će biti 2 puta. Znači to je ovako, ajde da kažemo recimo od avgusta do decembra jednu turu da uradimo i posle od nove godine pa nadalje sad kažem. To su neki redovni pregledi i obilasci, a svaki građanin koji uoči neki nedostatak ili neki problem na svom dimovodnom kanalu, on može da zove i onda se u roku dan, dva izlazi na to mesto i rešava se ta problema, ako je problem ili se pregleda pa se ustanovi da je sve u redu. Koji je procenat dimnjaka koji ne trebaju samo čišćenje, već i sanaciju? Da li ima takvih slučajeva? Pa ovako, znači imamo ovako, to možemo ovako podeliti. Naši znači radnici koji redovno obilaze, oni izvrše pregled dimnjaka i onda konstatuju da li treba čišćenje, ako treba oni to odrade odmah. Znači to je najjednostavnija operacija, sa četkom se prođe, pročisti, pogleda se prohodnost dimnjaka i onda je to u redu. Druga faza je ako ima nagomilanih naslaga na zidovima dimnjaka, tada se vrši spaljivanje tih naslaga, to je bilo zbog smole i drugih nekih nedostataka, eventualno ako ima nekih tehničkih prepreka da je upala cigla, ptica, neka druga mrtva životinja, tada se to isto otklanja da bi dimnjak imao prohodnost. To je, ajde da kažemo, možda ni 10% od ukupnog broja dimnjaka da treba takva neka intervencija. I znači imamo neku treću varijantu, kako ste vi postavili pitanje, znači neki tehnički problem tipa dimnjaka, da nema nešto, da nema neka vrata gde se može vršiti pregled, da je počelo da se obrušava ili nešto, tada mi pismeno izdajemo nalog i tada je stranka dužna da uradite eventualne građevinske prepravke, popravke ili sanaciju nekog većeg tipa. To ne radimo mi kao preduzeće. Mi samo konstatujemo. A postoje standardi, znači oni su vezani za građevinarstvo, oni su u tome objašnjeni, mislim da je zakon o izgradnji i tamo imate tačno za svaki objekat kako treba da je dimnjak, koliko treba da je iznad krova, koji je prečnik dimnjaka i normalno sada tu nismo načeli temu, zavisi kakav je dimnjak i za koje gorivo se koristi, pošto imamo potrošače koji koriste čvrsta goriva, znači tipa drva, ugalj i to, imamo na zemni gas. Sada tu se treba odvojiti te dve stvari, to su obe stvari u našoj nadležnosti, znači ukupno nekih 30.000 korisnika, mi imamo nekih 8.500 korisnika koji koriste zemni gas. E sada tu kod zemnog gasa moramo isto razdvojiti 2 tipa dimnjaka, znači u stvari više se to odnosi na te gasne potrošače, znači tipa B i tipa C. Znači tip C to bi se moglo podvesti pod neki zatvoreni sistem dimnjaka, pošto taj uređaj na gas koji vrši sagorevanje, on crpi vazduh iz spoljne atmosfere i dim pušta u spoljnu atmosferu, to je, nema nikakvog kontakta sa prostorijom u kojoj radi. I to je najbezbedniji i najsigurniji sistem grejanja, pošto ne može doći ni do trovanja, ni do izlaska tih plinova unutar prostorije gde se živi. E sad, tip B dimnjaka, odnosno gasnog uređaja, on praktično za svoje sagorevanje crpi kiseonik iz prostorije u kojoj je smešten.
a dim ispušta napolje. I sada ukoliko dođe do remećenja pritiska i atmosferskog ili do kvara uređaja, ta, može da dođe do povrata tih gasova u toj varijanti i da dođe do eventualno nekog trovanja i to. I zbog toga je isto neophodno vršiti kontrole isto tih gasnih dimnjaka, to isto mi radimo, ali to se radi na drugi način, to postoji jedan elektronski uređaj i kamera, znači spušta se kamera u dimnjak i elektronskim uređajem se mere emisije gasova i kiselnika u ovim C dimnjacima. Znači na osnovu toga dobijete neki kao rezultat merenja, tipa kao kad ide čovjek na vađenje krvi pa dobije svoje parametre. E tako i mi onda, znači kad se desi neko odstupanje, onda mi izveštavamo korisnika da mora da pozove servisera za gasni aparat da on to našteluje i dovede u ispravno stanje da bi to funkcionisalo. E sad, rekli ste da standardi postoje i zakonska regulativa za tu oblast. Kakva je situacija na terenu? Da li odgovara tim standardima ili obzirom da ima dosta i objekata koji su divlja gradnja? Verovatno da ti ljudi nisu poštovali te standarde kada je reč o dimnjaku. Dobar deo dimnjaka je u redu, pogotovo kod novije gradnje i kod nekih, onako da kažemo, boljih kuća starije gradnje. Sad ima što kaže, dotrajalih objekata, takvi su i dimnjaci na njima. Znači, dotrajali, nesigurni, nebezbedni s aspekta i protivpožarne zaštite, a i s aspekta opasnosti po ljudske živote. Tako da dosta je to šareno na terenu, a s obzirom da je sve veća starost tih objekata i da je sve veća besparica i da se sve manje ulaže u održavanje, ima dosta problematičnih dimnjaka. Međutim, ipak sa ovom kontrolom i redovnim čišćenjem dosta je umanjeno i mi kao grad nemamo nekih velikih problema sa požarima i nesrećama tipa gušenja, ugljen monoksida i trovanja. Tako da dosta je solidno stanje, znači mislim da u odnosu na druge sredine i druge gradove smo u boljem stanju. Mi ćemo sad baš neposredno ispred nas je jedan rad u Bačkoj Topoli, ćemo ići na neku kontrolu ovih gasnih dimnjaka pa ćemo vidjeti i moći ćemo malo da uporedimo, pošto mi smo ipak lokalno preduzeće i nemamo, osim informacije od srodnih preduzeća, mi nemamo uvid na drugim mestima, ali obzirom koliko čujemo kod drugih, pogotovo čak i kod novih zgrada koje se grade na drugim mestima, da je mnogo gore stanje nego u Subotici, da se ovde ipak bolje nekako su ispoštovali propisi ti. E sad, drugi je segment da mnogo ljudi sam svoj dimnjak čiste. Znači, kupe oni četku i pogledaju, očiste. Tu, a da budemo pošteni, ne može neka velika nesreća da se desi, pošto mogu oni to relativno da vide koliko je to nije neka velika filozofija da li je čist ili nije čist. Jedino što oni bez obzira na to imaju problem da plate nama, zato što mi po odluci skupštine imamo obavezu i to je obavezna usluga, znači oni ne štede time ništa, pošto je to 135 dinara mesečno. Po meni to je deplasirano čak i petljati se i prljati zbog tako sitnih para koje mi svakako moramo da odradimo posao. To je pre svega, mislim da je neka neozbiljnost ljudi ili neinformisanost sa druge strane, pošto misle da će uštediti nešto, a mi svakako moramo da fakturišemo našu uslugu, da li nas neko pustio da pregledamo ili ne pustio, jedino što onda dolazi nekada do nesporazuma sa strankama, pošto kažem niste bili ili nisam vas pustio, a vi naplaćujete. I sad svakako imamo mogućnost da ukoliko nas stranka ne pusti, da je prijavimo ekološkoj inspekciji. I tada inspekcija daje nalog ovoj stranci da u roku toliko i toliko pribavi potvrdu dimnjačara da izvršen pregled i kontrola dimnjaka. Međutim, mi to do krajnjih granica izbegavamo, pokušavamo, što kaže, normalnim putom i komunikacijom sa svim strankama našima da se dogovorimo da nas puste, da pregledamo. Ne moramo mi čistiti ako oni ne žele, ali, kažem, niko ne trpi, čak je vrlo pozitivno da se to pregleda i ustanovi, kažem, pre svega ako je neka dotrajalost dimnjaka u tavanskom prostoru, jer to je najteže primetiti, pošto tamo se retko izalazi, mračno je, onda je bolje pogledati da li je eventualno negde blizina grede, da li je nešto nagorelo, da li je između cigli polako izgorele te fuge vremenom i upotrebom. I sada imamo jedan novi trend, a to je zadnjih godinu, dve dana, ljudi dosta menjaju ponovo sistem grejanja, prelaze ponovo sa gasa na čvrsta goriva i onda priključuju te potrošače na neke dimnjake koje možda par godina nisu bili u funkciji.
E, tu obavezno apelujem na sve stranke da dođu da se pre takve aktivizacije nekoga dimnjaka koji nije radio par godina da se pregleda. Jer moglo je svašta da upadne za to vreme i da se desi za taj period nekorišćenja određeni nedostaci koje bi trebalo pregledati pre nego što počnemo. Mada vidim, ja samo kažem ovde novo, ali vidim da je dosta ljudi, izrazito više ih dolazi sada kako je sezona čišćenja dimnjaka počela, tako da imaju ljudi dosta izraženu kulturu i naviku i na postojanje dimnjačara i na potrebu čišćenja, tako da ne mogu se previše žaliti, ima toga. Ima normalno ko izbegava, ali to je tako je sada, kažem, u svim oblastima. Šta se dešava u onim slučajima kada su ljudi sa grejanja na čvrsto gorivo ili na gas prešli na neke drugi energenti? Sad, recimo, dimnjak se uopšte ne koristi, a nije poništen, nije zazidan. Pa, ovako, postoji mogućnost da se dimnjak odjavi. Znači, to je vrlo... Kakva je procedura? Jednostavna je procedura, znači, treba u određenom momentu kad se to želi doći kod nas... Znači, treba se izmiriti ako postoje eventualni dugovi iz ranijeg perioda, znači to treba svesti na nulu, doći ovde kod nas prijaviti da se želi odjava, to košta oko 1530 dinara, tada naša komisija izlazi, a vlasnik je dužan da taj dimovodni otvor u svojoj sobi, znači fizički zazida, zamalteriše i zatvori. Znači, ne onim poklopcom limenim, nego baš nekim zazidavanjem, betoniranjem, malterisanjem, da je nemoguće to priključiti. Onda, znači, kada se to zatvori, dobije se potvrda da je to odjavljeno i to je u principu to ako se ne koristi. Onda, u svakom slučaju, može to uvek da se aktivira, ali isto sa prijavom. Ako se eventualno ustanovi posle izvesnog vremena našom kontrolom da se to neovlašteno uradilo, onda praktično od momenta odjave se ponovo unazad sve fakture. A zašto se plaća tih 1500 dinara? Za odjavu. Znači, odjava je... To je faktički cena godine. Da, tako je. Znači, svakako se mora platiti jednu godinu. Pa da, ta odjava, to po cenovniku i po odluci, tako je, u cenovniku stoji kao jedna od stavki, znači postoji mogućnost odjave. Kad smo već kod naplate, kako teče naplata, da li su dužnici koji su imali dugove iz ranijeg grejnog perioda, da li su izmirili svoje dugovanja? Pa imamo jedan dobar deo, da ne kažem najveći deo ljudi koji to korektno plaćaju i nemaju nekih ni dugovanja iz ranijih perioda, zatim mogu govoriti sad o 2014. godini kada je u značajnoj meri popravljena naplata starih dugova, tako da mi praktično sada za 9 meseci imamo potpuno naplaćeno potraživanja iz ranijeg perioda na nivou prošle cele godine. Znači koliko je prošle godine za 12 meseci naplaćeno, toliko je sada za 9 u 2014. A praktično u odnosu na 2012. je više naplaćeno u mesec dana 2014. nego u celoj 2012. Tako da malo smo tu pojačali mere i aktivnosti tipa i informisanja potrošača, slanja i opomena. Imamo i sistem da dajemo eventualno odloženo plaćanje za neke starije dugove na više rata i tako dalje. To nije neki veliki iznos, to je 3-4 hiljade dinara, su ti neki maksimalni dugovi koji postoje za unazad, ali kažem, pokušavamo da budemo maksimalno fleksibilni. A gde se i na koji način mogu platiti računi za čišćenje dimnjaka i da li je zaživelo, najavljeno je da će biti u okviru mesne zajednice Palić uplatno mesto, tako da će žitelji Palića moći i tamo da uplate neke od komunalnih usluga, između ostalog i dimničar. Pa evo ovako, tu sad ima više načina plaćanja. Znači, mi sada funkcionišemo po sistemu objedinjene naplate. Znači, u stambenim kućama, ovim individualima, tu naplaćuju inkasanti javnog preduzeća Čistoće i Zelenilo. U stambenim višespratnim zgradama koje koriste i dimnjak i koje ne koriste, znači tu za vodu, Čistoću i dimnjak i ekologiju naplaćuju inkasanti Vodovoda. Pored toga imamo tri blagajne, znači jedna je u Vodovodu, jedna je u Čistoći, jedna je ovde kod nas gde građani mogu lično doći da uplate. Znači, to su sistemi koji sada funkcionišu. Što se tiče objedinjenih blagajni, to je trebalo biti i na Paliću i u direkciji gradskoj. To je sada sve u toku. E sad, vidjet ćemo, još sada ne funkcioniše
radiće negde, nadam se, od početka iduće godine, pošto izaziva i određene i troškove i nismo sad baš nešto u mogućnosti da se previše pružamo kako je svima poznato zbog i štednje i svega, a to je dosta veliki trošak, pošto to treba da prati i određena kompjuterska i druga podrška. I sve to normalno košta, treba tamo na individualnom mjestu izvojiti i dvoje zaposlenih i tako dalje, tako da to je sada u nekoj fazi i malo i proračuna i preračuna i sagledavanja, ali ja verujem da će da palici zaživi tamo negde, da kažemo, iduće godine sad. Tačno, nezavisno mnogo i od dimnjačara, više su tu i čistoće i vodovod u toj priči i oni su što kažem, mnogo veći vodovod, on ima već istureno deljenje u Bajmuku i u Čantaviru. Mi, nažalost, te spoljne sredine radimo samo po pozivu stranaka, pošto nemamo ni dovoljno ljudi da bi to sve obuhvatili i onda to je.